Objekat Bubamara preškolske ustanove Poletarac u Novoj Pazovi jedan je od većih i u njemu boravi 370 dece. Opremljenost vrtića je zadovoljavajuća, ali ono što nedostaje jeste otvoreno igralište. Zahvaljujući fondaciji Novak Đoković, koja je od 1300 projekata izabrala upravo ovaj, u čijoj je pripremi i pomogla opština Stara Pazova, dvorište ovog objekta biće potpuno uređeno. I mislim da je ovo velika sreća i velika radost te dece kada je ovako prelep, vidjet ćete ovim prospektima, prelepi ovi tereni za decu za igru budu izgrađeni u Staroj Pazovi. Zaista najiskrenije od srca se zahvaljujem još jednom fondaciji Novak Đoković što je upravo odlučila da investira svoju donaciju. Preškolska ustanova Poletarac je u decembru prošle godine konkurisala na godišnjem konkursu fondacije Novak Đoković i jedna je od 20 u Srbiji koju će ova fondacija donirati dečije igralište. Iz nacrta ovog koji ćete vidjeti, možete vidjeti da je deo mobilijara izrađen za decu i prilagođen za decu od 1 do 3 godine, a drugi deo mobilijara je prilagođen deci uzrasta od 3 do 6 godina. Za opremanje dečijih igrališta u preškolskim ustanovama Fondacija Novak Đoković izdvojila je 700.000 evra. Konkurencija na našem godišnjem otvorenom konkursu projekta jeste bila jako velika, ali u skladu sa našom misijom i vizijom želimo da pomognemo tamo gde je pomoć najpotrebnija. Deo konkursa, odnosno sredstava sa konkursa našeg, opredeljen je za izgradnju dečijih igrališta iz razloga što je, nažalost, u poslednjim godinama sve primetnije da deca sve manje vremena provode napolju. Projekat je vrednosti 1.500.000 dinara i otvoreno igralište u objektu Bubamara biće postavljeno do proleća naredne godine.